Ćao ljudi, danas ćemo igrati ovu igricu kao što vidite Gangster 4. Mnogo dobra igrica, slično kao GTA. Vidite, a moj brat je otišao u školu rano ujutru igram. Nisam još ni doručkovao, ali evo sad ćemo uzmemo ova ekstra. Mali motor ćemo sada uzmemo. Ovaj ekstra motor. Može ovaj motor. Može ovaj motor. Mnogo dobar. I imaju i drugi motorevi koji su dobri, ali ovo je mnogo dobar. Ovako kad porastem, ja bih hteo u životu da imam ovakav motor. Mnogo dobro. Mnogo dobra igrica. Možete i da kupite kuću. Mnogo dobra igrica. Aj malo će se sad ovdje sprdamo. Nećemo uzimati kola, nego kao uvek. Motor. Uzimaj motor. Uzimaj motor. Uzimaj motor. Uzimaj motor, idemo rikverc, pa ovako, ovdje. Šta li se sad desilo? Evo sad će, a dobro, stopirao sam. Ovdje se povrao, odsluvam healthy, kako se već kaže. Imam 5 godine. Vidite, ja padam sa motora ko nenormalan. Možda nije. Tako. Tako, kao čovjek na putu. Ja sam vozimo kao čovjek. Ima i policija. Da. To sam zaboravila da vam kažem. Neću na skok, hoću na skok. Bum. Pokažem ovom. Shit. Gdje mi je motor? Gdje mi je motor? Mora sad tražimo onaj motor. Tamo gore. Gdje je tamo gore? Gdje mi je motor? Gdje mi je motor? To moj motor bio. Gdje mi je motor? Gdje mi je motor? Vidimo da. Mislim da znam da mi, sorry buraz, ali nešto treba raditi. Nije. Temeljito buraz, ali ja. Gdje mi je motor? Nema njega nikde. Hoću moj motorčić. Baš sam ga vozio i sad kako sam pao, izgubio sam ga. Gleda gore. Šta? Nije tamo. Mora tražiti. Tad će mi policija ubije. Čužno kola. Motor! Baguje mi! Mnogo mi baguje. Mora tražimo mi moj motor. Ne. Motorče, gdje si ti, motorče? Ovo što je nešto koja...
napričam. Sorry. Ništa, sorry. Sorry. Gde mi je motorče? Ja sam slučajno upao. Gde mi je motorče? Neko mi je ukrao motorče. Vidite ljudi, umro sam. Oj, i to sam i teo, zato što sam izgubio motorče. To sam da umrem, zato što sam izgubio motorče. Sorry. Sad ću da završim klip. Ali vidio kako vi zovete. Možete vi malo igrate na Play prodavnici. Vi će da vidite mnogo dobra, brate, igrica. Prvo su ti neke misije. Pa onda ideš zeba. Ne treba mi kola. Vidite? Može i da vas kaži kola ne umrete odmah. Može bilo što da zrazi. Sad ja ovdje tražim motor. Sad ćemo da završimo epizodu. Ajde. Sam da uzem neko vozilo pa će da uzem. Da uđemo u vodu pa završavamo epizodu. I čekajte samo da uđemo u vodu. Tamo ćete vodu. Da potonem, da uđemo u vodu. To. I završavamo epizodu. Kad uđemo u vodu. Uđemo u vodu. U vodu. Evo ga taksi. Neću više da vas stigne. Nisu nam mnogo dobra. Kola nisu mnogo. Eno neka lupa kola. Hoće okola. Samo malo da se sprdamo. Samo policija ovo nije videla. I mislim da bi to bilo to. Mislim da bi to bilo to. Pa, ljudi, mi se naravno sljedećemo i bilo kakva epizoda. To je to. Ćao! Puu!